Za školu folklora svake godine vlada veliko interesovanje. Javni čas folklora je završna manifestacija posle održane božićne škole, koja je ove godine okupila više od 50 polaznika. Ova škola tokom zimskog raspusta održava se već dve decenije. Prve pet godine bila je zimska škola folklora, a kasnije smo se pridružili sportskom centru, pa je sad zovemo je božićna škola. Ove godine imamo 58 učesnika. Za ovih nedelju dana koliko traje božićna škola, naučili smo nekoliko novih igara, nekoliko novih pesama koje upravo prate ove igrice. Tako da za ovih 5 dana koliko nam je trajala božićna škola folklora, deca su se upoznala sa našom umetnošću. Interesovanje tokom božićne škole je bilo baš veliko. Imamo i dve polaznice u narodnom, da kažem, za narodni orkestar. Jedna svira udaračke instrumente, druga gitaru i tako, eto, to je nešto za onako inicijalno, pa ćemo vidjeti dalje. Od svih polaznika samo tri deteta se do sada oprobalo u narodnim igrama, dok su ostali učesnici prvi put deo škole folklora, a dva deteta su se priključila narodnom orkestru. Većina polaznika božićne škole folklora nastavit će da odlazi na probe i uči tradicionalne igre i pesme. Mnogo mi se dopada, nisam do sad igrala, ja i verovatno ću da nastavim. Šta ti se najviše dopalo? Pa sve mi se uglavnom sviđa, nemam baš omiljenu stvar, sve mi se sviđa. Šta si novo naučila? Pa naučila sam uz pesmu neku da igramo i... Jer ti se dopadaju nošnje? Da. Mnogo mi se dopada školica folklora, do sad nisam igrala folklor. Šta ti se najviše dopalo? Pa najviše mi se dopada i ove nove kao koreografije što smo učili s pesmom, a mnogo mi se dopada trener. A šta je sa nošnjama? Pa one su mnogo lepe i voljela bih nekada dođem u narodnu nošnju. Nikad ranije nisam igrala folklor, ali nekako sam ga odjednom zavoljela i zato mi se sad igra. Šta ti se najviše dopada u ovim igrama, pesmi? Pa zato što se lepo zabavimo nekad, kada igramo. Čime se danas predstavljate na javnom času? Pa igrama Dunje Ranke, Ja posega Huvenice i Ajna levo, brate Stevo. Da li ćeš nastaviti da dolaziš na časove folklora i posle ove božićne škole? Pa ja bih htjela, mislim da hoću. Jer imaš ovdje dosta drugarica sa kojima možeš da nastaviš? Ima. Folklorni ansambal, narodni orkestar i hor Doma kulture ima oko 300 članova. Javni čas je bio veoma uspešan.